Svečano otvaranje otvorenog kupališnog kompleksa u Pirotu najprije bilo zakazano za 11. a potom i za 18. jun. Međutim, zbog vremenskih uslova moguće je da otvoreni kupališni kompleks bude otvoren par dana kasnije, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Kada sada gledamo kakvo je vreme i kada gledamo kakve su najave, mi ozbiljno razmišljamo o tome da se za neki dan odloži otvaranje ovog kupališta, odluka još uvijek nije doneta, ali jednostavno logika stvari nalaže da o tome razmišljamo i naravno mi ćemo na vreme obavestiti javnost, pre svega medije. Međutim, maltene svaki dan obilazimo bazen i vršimo kontrolu da li je sve spremno za kupanje i otvaranje. Apsolutno jeste i ja se zaista nadam da će ovaj kapitalni objekat ovog leta biti maksimalno iskorišćen. Naša zamisao je da otvaranje kompleksa bude porodični dan, zato ne želimo da tog dana bude kiše jer smo pripremili bogat program za posetioce. Istakao je Colić, da li u nedelju 18. juna ili nekog drugog dana program ostaje isti. Kapije će biti otvorene u 12 sati. Prvo u 18 časova želimo da i u parku, znači na celokupnih 2 hektara i u parku i na samom bazenu, svi sportski klubovi zapravo koriste sportsku infrastrukturu koja im je na raspolaganju i da tu prezentuju zapravo ono što rade. Od 18 do recimo 19.30 ćemo mi vršiti obilazak tih sportskih klubova da vidimo kako im se dopada infrastruktura, a i da građani imaju prilike da vide kako je sve to uređeno, a kasnije krećemo sa zvaničnim otvaranjem. Prvo će biti dodela nagrada po literalnom konkursu vezan za 100 godina Keja. Kasnije pozdravni govor, zvanično otvaranje bazena, vatromet i naravno koncert grupe Piloti koji su potvrdili svoj dolazak. Iz gradske uprave pozivaju građane da prisustvuju ovom događaju. Konačna odluka o datumu otvaranja kompleksa biće doneta sutra.